Ćao, ja sam Boris Jovanović, urednik i vlasnik portala Sportski.net. Otkud ja u ovim vodama? Pa delom je vezano za novinarstvo, mada ne i toliko u vreme kad sam ja završavao fakultet i kad sam i počinjao da se bavim novinarstvom. To je znači početak 90-ih, sam radio na televiziji, a fakultet sam završio krajem prošlog veka. Net je bio praktično u povoju u Srbiji, samo što, eto, krenuli smo ranije od ostalih, gledali smo jasno i ono što se dešavalo u svetu i zanimljivo da ono što je tad bilo u svetu još uvek nije stiglo kod nas, o čemu pokazuju neka poređenja, bilo finansijska, bilo što se tiče samog sadržaja portala. Pa krenete praktično ni od čega. To je vreme kad to počinje da se razvija. Mi smo imali ambiciozne planove, nije lako ni naći ljude, sve je to neki pionirski poduhvat bio u to vreme. To portal ulazi u 10. godinu, odnosno ušao je već u 10. godinu postojanje i ja sad kad se setim početaka i put koji smo prešli, to stvarno ne može da se poredi sa ovim sada. Najteže je bilo da oformimo ekipu, ali imali smo, mislim, i dosta sreće da nađemo prave ljude i neke momke koji su dugo sa nama i pretpostavljam da to podrazumeva i lojalnost, ali i izuzetno korektan odnos nas kao vlasnika, što na nekim drugim portalima i generalno u medijima u Srbiji nije slučaj. Pa što se tiče Srbije, nismo imali uzore jer ih nije bilo. Postojali su portali kao i danas iza kojih su novinske kuće. Znači nešto što je praktično produžetak nekog posla, bilo novina, bilo televizija. Sportske su porasle u najveći portal u Srbiji koji za sebe nema neku drugu delatnost. Dakle, nemamo nešto drugo iz čega bismo se finansirali, niti imamo neki drugi vid novinarskog izražavanja, odnosno medija tipa elektronskih ili štampanih medija. Što se tiče samih uzora, pa meni lično uzor su engleski i italijanski portali u to vreme koji su se razvijali i mi smo vremenom uspeli da podignemo kvalitet. Grafički ja naravno o tome ne mogu da pričam, moji ortaci mogu, oni se time bave, ali što se tiče same novinarske profesije, uspeli smo da se odvojimo upravo gledajući kako se radi na zapadu, gde je ipak mnogo drugačije nego kod nas, makar kad je u pitanju profesionalnost, istinitost i nešto što bi trebalo da se podrazumeva u novinarskom poslu, ali svedoci smo nažalost da to kod nas nije tako. Portal postoji, dakle, skoro je bilo 10 godina, pre par nedelja. Statistika, pa hajde reći ću vam, postoji zvanična merenja, dakle, svi se pozivaju na merenja i mi se obično ne pozivamo, ali merenja pokazuju da su Sportski.net i najjači i najposećeniji portal u Srbiji tog tipa, odnosno sportski portal, kao da smo uz Telegraf RS i najveći nezavisni portal, odnosno portal iza koga nema, kao što sam rekao, nikakvog elektronskog ili štampanog medija. Kad su u pitanju brojke, one su oko 15 miliona otvorenih strana, oko milion ljudi mesečno. Računamo da u principu više od dve trećine, odnosno tri četvrtine ljudi koji imaju pristup netu, makar jedno mesečno dođe na Sportski.net. I ono što nas razlikuje od ostalih portala je hardcore publika, odnosno to što mi praktično i da ne objavimo ništa. Ceo dan, 120.000 ljudi dnevno sa različitih IP adresa će doći na naš portal. Dakle, imamo taj jak bounce, odnosno zadržavanje na portalu i uvek kad praktično neko dođe na portal i ostane jedno vreme, 2, 3, 5, 10 dana, računamo da u najvećoj meri postane stalni čitalac, odnosno da dolazi stalno kod nas. To se ogleda u broju otvorenih strana, jer vi imate
portale koji jednostavno kupuju posetu sa Face-a, kupuju klikove i onda vidite da neko ima, ne znam, veliki broj ljudi pojedinačnih poseta, a mali broj otvorenih strana. To je znači neko ko uđe sa Face-a, pročita tu jednu vest i izađe. Hardcore publika je drugo, ona je svaki dan tu i čita sve vesti, odnosno većinu, što baš rezultira brojem otvorenih strana. Pa morat ću da ih razočaram što se tiče tržišta. Tržište je takvo kako jeste. Znate, mi stalno pričamo kako u Srbiji raste internet oglašavanje i ono raste, ali ne srazmerno moći neta. Znači, sportske net uspevaju da se izdržavaju i da zarade, ali u pitanju je veliki portal. Da sad počinjemo i da računamo na neki entuzijazam, to bi baš bilo teško. Plus, to je nešto iz čega više ne možete da pecate. Ima, ne znam, 2 miliona ljudi koji u Srbiji imaju pristup netu i hajde da računamo da 1 milion zanima sport. Nemate odakle da uzmete, znači to je sve ista publika. E sad, krenuti od početka, može da se uzme, pretpostavljam, neki deo publike velikim portalima. A sad, koliko je to i da li je to isplativo, ja ne znam, ako mene pitate, ja ne bih u to kretao. Jer prosto nema publike, novac nije toliki, nesrazmjerno je mali u odnosu na to koliko ljudi ima pristup netu. I to se najbolje ogleda kroz budžete za televiziju i kroz budžete za internet. Znači, velika je laž da više ljudi gledaju televiziju, a manje su na internetu. To prosto nije istina. Kad kažu televizije da postoji, odnosno njihov share i to, dakle, oni nikad ne pričaju o zadržavanju na televiziji. Ljudi gledaju televiziju tako što menjaju kanale i ne gledaju ništa. A sa druge strane, ne surfuju netom kao nekad, već se zadržavaju na stranicama. Znači, broj zadržavanja, odnosno minutaža zadržavanja na netu je mnogo veća nego što ljudsku pažnju zaokupira nešto na televiziji. Zbog toga, na kraju krajeva, na zapadu se prave sve kraći formati u svim oblastima. Zbog toga su vam popularne serije danas, a ne filmovi, zato što niko sebi neće 2 sata da priušti, da odvoji, da nešto pogleda. E sad, samo za kraj, ja sam 2001. godine po nekoj saradnji sa BBC-em razgovarao sa njihovim urednicima. Pazite, to je 2001. sad je 2018. Već tad u Engleskoj internet oglašavanje je preuzelo primat u odnosu na televiziju. Kod nas to ni dan danas ne samo da nije slučaj, već kad se uporedi, to je neki odnos 80-20 i dalje u korist televizije. Štampa ne, štampa je definitivno prošlost, ovakva dnevna štampa u ovakvom obliku, ali što se tiče televizije, i dalje oglašivači se vezuju za televiziju i tu ima stvari koje nisu vezane za brojeve, već neke političke, interesne i svakakve igre, broj sekundi koje pojedine agencije drže na televizijom, ali dobro, to je neka druga priča. Što se tiče sportskog novinarstva, ono što bi prvo trebalo da bude najvažnije je da vas sport zanima, ali ne zanima u smislu ono, gledanja poslednje strane novina, već da vas stvarno zanima i plus morate budete pismeni. Sad, glupo je to što kažem, to je nešto što bi trebalo da se podrazumeva, ali verujte, moje iskustvo i kad su u pitanju, nažalost, fakultetski obrazovani ljudi, a i ovako, je da na tome mora da se insistira, na pismenosti, na informisanosti. I ono što uvek kažem svim mladim ljudima i neki put kad držim predavanja, da biste bili pismeni, mora mnogo da čitate. Bez toga nema ništa. Dakle, moja poruka je da sportski novinar mora da, ja verujem da je tako, sad neko će reći da nije, da bi trebalo da bude specijalizovan za određene sportove i tu ljudi često greše, jer svaštarenje koje vidite u medijima je odraz toga što nema dovoljno novca da se ljudi angažuju za određene poslove. Možda poznajete sve sportove isto.
negde mora budete specijalista, mora negde da razumete igru. Trebalo bi da se više koncentrišete na određenu oblast, kao lekar na kraju, ne možda znate sve o svim bolestima. Sportske sa te strane pokušavaju i uspeli smo do sada da oformimo ekipu i da uvek insistiramo na mlađim ljudima, jer ja kad sam bio mlad u novinarstvu mi je pružena šansa koja drugim nije pružena, pa bi bilo malo licemerno da ja tražim neke izuzetno iskusne ljude, a i čini mi se da su, da je slučaj kod nas da što su ljudi iskusniji, makar su to naša praksa na portalu pokazala, da što su ljudi iskusniji, to je verovatno i normalno, imaju manje entuzijazma i manje želje da rade na sebi. A to je ključ za mlade ljude da rade na sebi.